Prva Obrenovačka osnovna škola i ove godine bila je domaćin još jednog opštinskog takmičenja Šta znaš o saobraćaju. Ovo takmičenje u kojem su učešće uzeli učenici svih obrenovačkih osnovnih škola organizuje Automoto Savez Srbije uz podršku Agencije za bezbednost saobraćaja i opštine Obrenovac, koja je obezbedila vredne nagrade za najbolje učesnike. Ove godine učestvuje 55 učenika iz svih osnovnih obrenovačkih škola. Nadam se da će biti jednako uspešni kao i svake godine. Ovo je vrlo zahtevno, ali i vrlo interesantno takmičenje, zato što se jedan deo realizuje praktično u dvorištu. Nagrade su uvek interesantne i jako lepe, tako da vidjet ćemo ko će ove godine biti uspešan. Prva Obrenovačka osnovna škola se i ove godine potrudila da obezbedi adekvatan poligon i dobre uslove za održavanje takmičenja. Učenici polažu ovo takmičenje, odnosno realizuje se u dva dela, pismeni deo rešavanjem testova koje dobijaju od Automoto Saveza Srbije, a zatim u dvorištu imaju praktičan deo testa, odnosno poligon spretnosti. Takmičenje Šta znaš o saobraćaju tradicionalno se održava u cilju edukacije dece. Prema rečima organizatora, veoma je važno da deca na vreme nauče kako treba da se ponašaju u saobraćaju zbog sopstvene bezbednosti, kao i zbog bezbednosti svih ostalih učesnika u saobraćaju. Ono što bih morao da istaknem jeste da opština Obrenovac i Komisija za bezbednost se bavi isključivo bezbednosti u saobraćaju. I samim tim se trudimo da budemo aktivni i da što više vremena provedemo sa našim najmlađim učesnicima, jer smatramo da je to osnova i temelj svega. Ako njima usadimo, ako smem tako da se izrazim, pažnju u saobraćaju, da obraćaju, da gledaju, mi možemo posle lako da njih uvedemo i u vozače i da se bavimo s njima od početnog, znači od prvog predškolskog uzrasta, prvog razreda, pa sve do završetka srednje škole i dok oni ne stasaju jedne ozbiljne vozače. Opština Obrenovac stalno je na terenu i stalno se bavi, akcenat je stavljen na naše najmlađe, zato smo i danas tu i uvek ćemo biti sa njima. Organizatori su se potrudili da obezbede i vredne nagrade za najbolje učesnike. Trećeplasirani su dobili opremu koju je obezbedila Agencija za bezbednost saobraćaja. Nagrade za drugoplasirane i prvoplasirane obezbedila je opština Obrenovac. Dobitnici drugog mesta nagrađeni su rolerima, dok su najbolji učesnici prvoplasirani na poklon dobili bicikle. Ti si se baš oduševio. Da. Jel ti srce lupalo? Mnogo. A nisi očekivao? Ne. Molio sam Boga samo da, pošto mi je ovo prvo takmičenje i saobraćaja, molio sam Boga samo da bar osvojim neku vrednu nagradu. Tebi ovo nije prva nagrada? Nije, druga. I prošle godine bi... Prošle godine, da, bila prva. Šta ćemo sad sa ovom biciklom? Pa vidjet ćemo. Nezadačno, ali vidjet ćemo. Jel bilo treme? Jes. Jesi očekivala to prvo mesto? Nisu. Teži su testovi bili, ali... Teži testovi od poligona? Da. Pa, biciklo volim da vozim zato što od malena sam volela sa tatom i sa dekom da idem u vožnje do zabrana i po naselju. Takmičenje je bilo vrlo zanimljivo, puno adrenalina. Drago mi je što je moja škola prošla dalje. Drago mi je što se isplatio rad moje nastavnice Biljane Pavlović, koja me je spremala teoretski, i mog tate koji je išao sa mnom na poligon, to jest koji je spremao praktični deo takmičenja. Organizatori se nadaju da će ove vredne nagrade motivisati ove mlade učesnike da nastave da voze bicikle i da budu bezbedni učesnici u saobraćaju. Najbolji učesnici opštinskog takmičenja Šta znaš o saobraćaju plasirali su se na okružno, koje će biti održano sredinom maja.